Kariramo. Šta vas dvoje ne pričate? Pričamo, ali ne želim da, zato što ću početi se raspravljam. Ko? E, tvoj zadatak sada da mi pomogneš, dok ja umesim hleba. Opereš na večne grijepe. Ja ću. Ko? Pa mislim ti, ali dobro. Nebitno, ne želim. A ti mi daj vegetu i ulje, Jacks. Što je ništa nisam upućena? Pa, brate, želiš da te dižu ljudi i da te... Samo mi ovako pokaži to. Bitno, nije bitno. Bitno je. Ko da pričam, ne znam o čemu pričamo. Jer je žensko. Jer bitno, pričamo o jogurtu, pa jebote, ko da je bitno, brate. Pričamo o zlatu, ne pričamo o hidrocu. Ne mogu, brate. Nema tamo toga, ima moji i oni plavi ovo tu koji. Za džabe statistima, sve ćete da sam vegetu. Ajde, da. I ti? E, ti možeš me doneseš. Da mi brašno. Lepa ti se i kajanje. Daži, a ko je brašno? Pusti mi da završim. Ko je brašno? Ko je brašno? Jedno jedino koje imam. Je li otvarano?